Ja sam Kamberi Meti, imam 19 godina, iz Niša i autor sam romana Grad bola. Roman Grad bola generalno jeste bio u meni celog života, ali samo sam čekao dan kada ću tu priču ispričati i kada ću eto osjećanje, emocije, bol i to sve pretočiti u reči. Tako da eto, mislim da sam sa malo godina napisao dobru knjigu i naravno da mi je jako drago. Drago mi je što sam eto ovom knjigom promenio nešto u društvu. Pre svega je meni lakše, a drugo, mislim da sam i drugima pomogao na neki način, jer to je knjiga koja predstavlja beton na ulici i koja će ohrabriti mnoge ljude i koja će stvarno terapeutski delovati na čitaoce. I pre svega će, mislim da onaj koji pročita ovu knjigu, mislim da će pre svega postati bolji čovek. Život na ulici je bio surov, generalno, ali eto, naučio sam i mnogo toga. Naučio sam da se štitim, branim, da eto, prosto prave lekcije su na betonu. Tako da mislim da je to meni izgradilo kao ličnost i mislim da sam generalno postao bolji čovjek. Na ulici ili stvarno odeš u aut ili eto postaneš neko i nešto. Što je normalno, ali to ima i dobru i lošu stranu. Loša strana je to što moraš sam da preživiš, što je rizično, što nije sigurno, a dobra strana je da eto možeš da naučiš mnogo toga, da se iščeličiš na neki način. Naučio sam kasno da čitam i pišem zato što sam prosto živeo na ulici i bio prepušten sam sebi. Tako da eto, kada sam bio otišao u dom, onda sam naučio, onda sam radio na sebi. Majka je bila u Nišu, ali nikad nije došla u domu, nikad me nije posetila i sve to. Ali ja nisam nikad patio za tim, ono, prosto, dok sam bio dete, okej, ono, bilo mi teško bez roditelja, bez sve to, ali onda, kada sam skontao da sam ja zapravo sam, ono, da sam prepušten samom sebi, onda sam, eto, to me ohrabrilo da nastavim dalje, da se trudim, da radim na sebi, tako da generalno ne patim za majkom, za porodicom, ne, ja prosto, mislim da porodica može ti bude drug, mislim, prijatelj može ti bude porodica. Porodica je onaj čovjek sa kim deliš parče hleba. Tako da, to nije ni važno.